istraživačka centra Prednost obavezuje da se deca vakcinišu jer je to neophodno da bi mogli da pohađaju nastavu u školi. To će izazvati probleme stanovništva SAD-a. U julu 2004. godine Bush je potpisao zakon po kome vlada može sprovesti obaveznu vakcinaciju američkih građana. U to vreme uvode se vojni punktovi za slučaj pandemije gripa. U državi New York već se sprovodi prinudna vakcinacija. Pre vakcinisanja daju na potpis papir u kome se navode mnogobrojne teške komplikacije, čak do iznenadne smrti. Čovek mora da potpiše taj dokument, da je upoznat sa mogućim posledicama i da neće tražiti odštetu. Sve one saradnike bolnica u Njujorku koji su odbili vakcinu od 1. decembra otpuštaju. Izdata direktiva o vanrednim situacijama u vezi svinjskog gripa govori da vakcina sadrži katalizatore i da ako kod čoveka dođe do komplikacija, ono nema pravo na zaštitu suda. Država Massachusetts je pripremila za vakcinaciju koja je veoma protivna zakonu, koja dozvoljava policiji da na silu građane stavlja u karantin i da uvodi vojne punktove, čak bez upozorenja. Komentar na ovo daje Andrew Napolitano. Da, u našoj državi se radi čak i više od onog što se priča. Kod nas taj zakon još nije stupio na snagu, ali čim vlasti to budu smatrali neophodnim, guverner može objaviti vanrednu situaciju. Tada će policija moći da vakciniše ljude protiv njihove volje, a to će dati pravo da se uzmu deca i vakcinišu uprkos želji roditelja. Ne razumem kako će da znaju ko je vakcinisan, a ko ne. Ili komšije treba odmah da prijave da je neko bolestan, a nije se vakcinisao. Nema zakona o tome da treba obavezno prijaviti, ali vlada će ubeđivati ljude da je to neophodno. Zato imamo federalnog sudiju koji treba da upoređuje zakon države sa konstitucijom, u kojoj se kaže da policija ne može da vam uđe u kući i uzme decu. Samo roditelji odlučuju koji će tablete dati deci, a koje ne. Ako se desi da policajac da vakcinu, doći će do socijalnih nemira. Da, mislim ako to urade, zažalit će. Evo šta kaže bivši oficir državne bezbednosti Greg Evansen, koji je napisao nekoliko knjiga u kojima otkriva ljudima istinu o dešavanjima u državi i šta raditi dalje. Насчет Оклахомы решили, что в этом штате будет провакцинирован каждый человек. Они постараются, чтобы люди свободно не могли передвигаться. U Oklahomi je rešeno da se mora vakcinisati svaki čovjek. Potrudit će se da ljudi nemaju slobodu kretanja ako nemaju dokaz da su vakcinisani. Znam da je već po celoj Americi isplanirano postavljanje punktova, presecanje velikih saobraćajnica između gradova, gde se mnogo ljudi može zadržati dok ne dokažu da su se vakcinisali ili dok to ne urade. Jedan specijalista iz Oklahome mi je ispričao da je video da su u bolnici doneti ogromni sanduci u kojima su naruknice sa čipom. One se moraju stalno nositi. Čip je na vrhu naruknice i sadrži sve informacije o čoveku o tome da li je vakcinisan. Ako pristanete na vakcinaciju, to je lagano samoubistvo, ali možda nećete imati izbora. Čuo sam da će na punktovima stajati autobusi koji će odvoziti ljude koji odbiju da se vakcinišu u karantine. To su neki od planova, ali ne znamo koji će se sprovoditi. Mogu vam reći da ih već podržava zakon. Ovog vikenda sam sa svojim drugarima trebala da odem na specijalizaciju i saznala sam veoma bitnu informaciju. Ti koji su bili sa mnom na zadatku bili su policijski oficiri iz Los Angelesa. Obučavali su nas kako se postavljaju barikade, oznake karantina, naredbe, a nedavno sam videla film o narukvicama koje će se stavljati na ruku sa mikročipom. Mikročip će nositi informaciju da je data vakcina. Ako čovek nije primio vakcinu na punktovima za proveru, daće mu šansu da se vakciniše. Ako odbije, smestit će ga u autobus i odvesti u kampove. Ljudi ovo ne znaju, a oni koji znaju veoma su zabrinuti. Mnogi će u strahu pristati da prime vakcinu. Ljudi misle da ako prime vakcinu neće dospeti u te kampove. Reći ću vam istinu. 2 mojih drugova koji su bili sa mnom slikali su dokumenta koja idu uz narukvice sa čipom. Meni je strašno da će ljudi nositi na svom telu malu spravu.
Ovim što pričam, kršim ugovor koji sam potpisala. Želim da ovo znate jer mi koji smo u američkoj vojsci, ako odbijemo da radimo ovo, to neće značiti da odbijamo poslušnost. Obećali smo da ćemo štititi konstituciju Sjedinjenih Američkih Država, ali sada se narušavaju i ljudska prava. Pričajte nam o vakcinaciji. Šta treba svi da znaju? Lekar Rima Lajbou kaže: situacija je kritična i ne možemo da shvatimo šta se zbiva. Slušaoci treba da razumeju šta će biti. Protiv vaše volje držat će vas u logorima ili će vas obavezno vakcinisati vakcinom koja sadrži otrovne materije koje izazivaju nervna oboljenja. Takvi simptomi su se pojavili kod 7000 vojnika 70. godina. Vakcina je zaštićena zakonom i ne može se tražiti odšteta za bilo kakve posljedice. Sada je trenutak da shvatite da imate pravo da odbijete vakcinaciju i ne budete u logoru. Imate pravo da ostanete kod kuće. Vakcina je genetski modifikovan materijal i napravljena je prema vakcini iz 70. godina kada je bila epidemija svinjskog gripa.